Pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Ako vam se ovo sve dopada, zapratite kanal, preporučite ga, stavite like na sve ove videe koji vam se dopadaju. Jednostavno to pomaže algoritam, rad kanala i jednostavno daje tamo neke poene i da što više ljudi čuje i vidi koga zanima. Ima jako puno tema, znači zaista jako puno videa ima. Najbolje da odete u playlistu, kad odete, one stvari, one teme koje smo pokrivali, da imaju više serijala, one su dobile svoju playlistu, recimo, tako da imate astrologiju, imate karmu, imate svesno življenje koje evo dugo nisam pokrivala, imate na engleskom jedan odsečak kad je bio engleski subtitle na engleskom. Tako da ovo, evo ovako, znači šta se ovdje desilo, ja volim vašu interakciju, volim kada se vi javite, volim kada dajete sugestije ili tako dalje. Aleksandar se ponudio da pomogne, znači da se napravi jedan mali lepi serijal, još nismo to uspostavili da vidim šta konkretno, ali bit će znači... Krenuli smo video seksualna energija i seksualna intima, tako nešto, ja se stvarno izvinjavam, ta dva videa i onda je bio predlog za serijal. Čim je krenuo serijal, evo ovo će biti treći video po redu, kratki, onda ću ja napraviti znači, celu playlistu koja će biti seksualno-partnerski odnosi, zato što ću tu staviti i radili smo mušku energiju, žensku, zajedničku, i ta dva videa pre ovoga, znači bit će jako puno, ali sve je nekako povezano, znači ne može jedno bez drugog. Tako da eto, bit će ceo serijal, znači seksualno-partnerski odnosi. I nastavit ćemo, znači da vidim kako je Aleksandar zamislio šta još, koji detalji da se tu pokriju. A ja sam umeđu vremenu odlučila da snimim ovaj kratki, mislim kratki video koji će najverovatnije više odgovarati po ovom konceptu koji danas jeste, više će odgovarati muškoj populaciji, doduše ne i oni gube negde taj interes nego ženskoj, tako da eto. I kažem i ova seksualna energija kada se pokriva, pokriva se iz jednog sasvim drugog ugla, znači ne iz onog najnižeg, nego iz jednog visokog, da ne kažem ezoteričnog, iz jedne sasvim promisli zašto i kako je današnji svet, nažalost, video pre ovoga je bilo kako smo na jednom velikom raskršću, tako i kad je ova seksualna energija isto u pitanju, mi se nalazimo u jednoj jako, jako nezgodnoj tački, zato što sve je izgubilo suštinu, izgubilo je pravi izvor stvari, ne samo to, znači to je jedno u nizu, znači kao čovečanstvo se nalazimo u jednoj jako, jako teškoj poziciji sada i sami smo naravno doprinjeli tome, to nam niko nije nešto napravio, nego smo mi odgovorni za sve to. Današnji video, znači nastavak ovog serijala, bukvalno glasi tako, koliko često treba imati seks, koliko često treba imati te seksualne odnose, naravno sve to individualno i ni blizu ne može jedno pravilo ili jedna brojka ili jedna promisao da se aplicira i da se postavi na sve ljude, muškarce ili žene, nemoguće. Isto tako da naglasim da meni je za cilj da ovdje pokrijem seksualnu energiju i sam taj koncept, znači izvor, onu suštinu, bazu, kako je to nastalo, kako je to došlo, kako je to sa nama, znači od samog početka, više taj neki prirodni deo, prirodan proces, nego sada dolazim zaista u neke, kako bi rekla, da razgranavam, da vučem grane ka ne znam, gay population, nemam ništa protiv ka mijenjanju polova, sve zato što su to posle neke prizme, znači ta jedna prizma koja je bila protočna krenula da se menja i onda tu ne može više da se aplicira, znači ovaj zakon prirodne seksualne energije, nažalost, kako gotovo vama zvučalo, nemam ništa protiv, budite šta hoćete, ne sudim, niti mi je to za cilj, tačno se zna kako šta jeste, pričam ovdje o najbazičnijem postulatu te energije, jednostavno
Ne može da se postavi, ne može da to isto se nanese, znači taj isti koncept da se nanese na sve te novo nastale, ne znam, muškarci menjaju polu ženu, žena menja pol muški, šta god, znači tu ne može, tu ne radi, ovaj princip ne radi tu. Tačka, nema dalje odatle. Znači, malo samo da se osvrnem, i ovde pričamo o zdravim odnosima, znači ovde ne pričamo da se vi drogirate seksom. Vi ovde ne pričamo da vi hranite vaš ego. Imate ljude koji su toliko ego napucani da uglavnom su to muškarci, žene su više egzibicionisti na drugi način. Uglavnom su to muškarci koji recimo i te kako znaju da nahrane svoj ego crticama, reckicama, imao je toliko žena, toliko za noć, toliko ovoga, toliko onoga, jer to zna da bude i adikcija, znači imate i te kako seksualnu adikciju. Sad, da li je i hemijska, znači ono procesima u mozgu ili je adikcija da se samo hrani ego. Imate znači jako puno stvari koje se leče, kako se leče tabletama, hranom, cigaretama, alkoholom. Nažalost i seksualna energija je podlegla tome da ljudi svašta nešto, nažalost u današnje vreme leče isto tom seksualnom energijom. Znači, upotrebom, da ne kažem zloupotrebom seksualom. Znači, ja ovde pričam o jednoj, kako bi rekla, zdravoj bazi, protočnoj energiji, onako kako je napravljeno, ne znam, nekog Adama i Eve ili kako god hoćete, od koncepta dualnog, ono, muško-žensko, ne jedan na jedan, u konekciji sa Bogom, to smo rekli tamo neki prošli put. I ja mislim da je to jedna knjiga ti i ja, neki Makedonci pisali, stvarno ja sam jako, jako loša sa imenima, da to zapamtim, ako neko zna, onda je on to baš tako brutalno, banalno opisao da je celo čovečanstvo došlo na prekretnicu i na veliki problem, pošto je išao po Darvinovoj teoriji koja vam pamete, ali često ovo uzimam za primer da vam dam primer. Sad će žene da me mrze, da me razapnu ovde. Da je problem najveći nastao kada je se majmunica podigla na dve noge. Jer po njegovom konceptu i uopšte po tom nekom, ajde, to je sad ono baš najsiroviji koncept, po njegovom konceptu i po tom solarnom principu i po muškom polnom organu, znači kad god se, taj sad će muškarci ovde obožavaju, znači ono, ali tema je koliko treba imati toksa, znači da li to ima nešto, znači ovde ne pričamo o adikciji, ne pričamo da nešto lečite, jer ako nešto lečite seksualnom energijom, onda ćete to imati beskonačno i to nećete imati na pravi način i nikad ništa nećete moći da doživite, nego će vam biti ono prazna priča, kao i sve moguće vrste droga i adikcija. Tako i to. Ovde pričamo znači baš o konceptu prirodnom, znači ono priroda jedan na jedan. On kaže da je najveći problem bio u stvari da dok je ta majmunica, kažem žene će me sad ovde ono otpratiti, dok je ona bila na četiri noge, ona je samom tom pozicijom bila dostupna muškarcu, mužjaku, jel te majmuna, da je ta protočnost, znači kad god se njemu htelo, ona je bila dostupna. Kad god se njemu htelo, ona je bila dostupna i tako je veza funkcionisala i kao svet je bio bolje mesto. I tako je naravno u početku bilo sa muškarcima, ženama, s tim što je taj solarni princip, rekli smo, uzeo malo na jačinu, tako da je žena tim jednim delom bila i zlostavljana i povređena i tako dalje, jer ona nije bila zalečena da bi mogla da prati taj tempo i onda i muškarac nije bio zalečen jer i njega je povredila neka žena, da li je to majka ili ne znam, sestra kogod da je, znači tetka, strina, ujna. I to smo već rekli da se taj koncept vrti u nedogled i onda jedan na drugog samo prebacuju. Ali on kaže da je majmunica kada je se povila na dve noge, više nije bila dostupna muškarcu, odnosno mužjaku majmuna, kada se to njemu htelo svaki put, da je ona ono bila jednostavno u samoj fizičkoj poziciji da može to da deliveri, da dostavi, jednostavno je onda ona uzela tu dominaciju jer je shvatila da ona sad ima kontrolu nad time i da bukvalno zbog fizičkog koncepta
sada ona mora nekako da bude i pitana, znači ona više nije u toj pozi bukvalno dostupna, da ona mora da bude pitana. Kad je bila pitana, shvatila je da tu može da uzme i te kako domino efekat. Sad mi se hoće, sad mi se neće, sad mi se može, pa daj mi to za to. I onda je tu krenuo jedan ceo proces u koji nećemo sada ulaziti. Ali hoću da kažem, po toj nekoj prirodnoj, po zdravoj, znači kada je žena skroz zalečila sebe, devojčicu u sebe, dečaka u sebi, muškarca u sebi, ženu u sebi, svoje pretkinje, svoje karmičke, znači ono, XYZ, ono, imate koliko hoćete, i kada je muškarac isto to zalečio, znači, celoj priči, onda je dolazi do jedne predivne protočne energije i onda je seks nešto najbolje što može da vam se desi u životu. Rekli smo da seksualna energija, znači, ima taj jedan niži deo i ima, ja sam u nekom naskolu, šta je sad ovo, Facebook. Rekli smo, znači, da seksualno ima taj najniži deo, najbrutalniji životinski deo, pa onda da penje uzvišenost. Ja sam večera trebala da pričam temu, promašila sam temu. Ja sam trebala da pričam, trebala sam da pričam. Nije trebalo pričam koliko puta na trebalo imati seks, trebalo sam pričam seks pre braka ili ne. Sad nemam klip za ovo, sad moram da snimim klip za to. Kako god, se vratim na moje majmune. Znači, seksualna energija ima na najnižem nivou i onda to penjemo na viši nivo, znači na najvi. Znači, u redu je seksualna energija. Kao i sve, u redu je da živite život na zemlji punim plućima i da imate pare, sve. Samo se ne trebate vezivati i trebate sve promišljeno raditi, što je opet retkost. Tako i ovo, znači, i onda možemo da popenjemo tu jednu seksualnu energiju na najviši nivo, znači na duhovnu, znači na ekstazu, zaista konekcija sa Bogom. Jer ona u stvari jeste najjači koncept, znači taj spoj muško-ženske energije, jer smo došli pa smo se razdvojili u dva tela, u muško, u žensko. I naš zadatak jeste, zahvaljujući toj zmiji, kundalini i tako dalje, koja se pominje svuda kao nešto loše, znači to znanje, mi smo ga probali greškom, e sada, kako ja percipiram, mi to isto znanje treba da upotrebimo i da podignemo tu zmiju gore, znači da nju podignemo, jer mi smo pali sa njom, sa palim anđelom, podelili smo se u dvoje, pali smo dole tako kako smo pali, i da treba da upotrebimo sad nazad, već kad smo probali tog znanja, da upotrebimo to znanje, ezoteriju, metafiziku, insights, nazovite to kako hoćete, vrsta je znanja, da jednostavno ga praktikujemo i da tu zmiju ponovo podignemo gore i tako idemo. Znači, zamislite i muškarac i žena u trenutku kad bi podigli svoje kundalini energije, znači kompletno prosvetljenje nazad ka Bogu. Pričat ćemo posebno, mislim da je neko napisao inbox u Messengeru isto za kundalini, pričat ćemo o tome posebno. Da se vratim na moje majmunčiće, već kad sam promašala temu. Šta sam još htjela tu da kažem? Da. Znači, koliko puta treba imati? Pričamo o zdravim. Znači, ako su zalečeni, faktički u toj vezi, znači ako imate trenutnu vezu, samo idemo jedan na jedan, muškarac, žena. Ako je ona, isto smo rekli, znači mali dečak, mala devojčica, inner child, ono unutra, isto nezalečeni, jer ako vi niste zalečili tu svoju unutrašnju decu, unutrašnjeg dečaka ili devojčicu, znači onda ta deca ne mogu da vode ljubav, jer oni traže drugi koncept, znači oni nisu samo zaista zrele jedinke u tom isto jednom kontekstu mogu da vode tu ljubav. Ako ona nije zalečila tu malu devojčicu u sebi, onda ona neće tražiti ljubavnika za sebe i pravog muškarca s kojim može da vodi tu uzvišenu ljubav. Ona će tražiti figuru oca, pa će još lečiti te koncepte i te primere tog morfološkog polja, znači gde se to desilo sa ocem, i obrnuto mali dečak u njoj će da, mislim, ceo koncept ima, to isto možemo drugi put da, znači vi treba da budete zajedno s tim jednim partnerom na jednom određenom nivou da bi to moglo se desiti. E kada dođete do tog jednog određenog nivoa, koliko puta treba zaista imati te seksualne odnose, ne znam, neograničeno, non stop, beskonačno, sad će neko reći pa onda gubi se smisao, to je taj životinski nagon, ne.
Jer vi kad dođete na tu jednu poziciju i da imate protočnu, totalnu, znači muškarac, žena, znači svaki put kad on ima potrebu, žena treba da je otvorena za to. Zato što su to samo projekcije jedan drugog, znači ne može drugačije da ide. Ako smo našli muškarca kome se stalno hoće i žena koja se neće, to su problemi, ne samo zato što se to ne dešava, nego su problemi zato što tu neko nije rešio, a oboje nisu rešili. Prvo nije rešio on čime je našao ženu koja ne može da proprati to. Ja pričam ovde sunca, mesec koncept, znači ne pričam bukvalno ni taj nivo, znači žena koja je spremna za prosvetljenje, jednostavno nema problem da se da tom muškarcu kad god njemu, naravno ima slučaj možda jedan u ne znam stvarno koliko, da ona zaista ne može, da je zaista nešto boli, da zaista nije u elementu, da stvarno, ali ti slučajevi, kako bi rekla, onda frekvencijom ne prate njega. Znači, ti slučajevi su onda izolovani i oni su sami za sebe, a u stvari kad god, znači treba non stop da je protočan, jer muškarac je vaša svest, generalno muškarac je svest, žena je nesvest i cela nauka treba da se svede, da su svesti i nesvest su jedan isti nivo. Znači to smo delili, rekli smo da delimo svesno i nesvesno, da bi lakše nekako kao komore dve, jedna je svesna, ta čeona, muška, solarna, druga kao uvek kažemo pozadi nesvesno, ženska tamna, yin, mračni princip, pad na zemlju, majka zemlja i sva bogatstva planete zemlje. Da bi tako podelili, da bi samo shvatili koncept. Inače, svest i nesvest je jedna ravan, jedna te ista ravan, neodvojiva. Da li sam ja sad, brutalni primjer je moji omiljeni, da li sam ja sad ubila čoveka svesno da kaže, znaš šta, to je to, ovo mi se čovek ne sviđa, mislim šta god, ono, baš mi nisu primjeri. Ili se to desi zaista iz nesvesnog nivoa, ono da mi se totalno pomrči sve i da sam ja to nesvesno radila, nemam ni pojma da sam radila, univerzumu je nebitno, znači karmi, karmičkom konceptu i zakonu to je nebitno. Tako i ovo, svest i nesvest, muško i žensko, i zato ta seksualna veza, znači zamislite kad sa donjeg nivoa, ne znam, mislim da kažem falus vagina, kad iz tog donjeg nivoa pravite taj koncept, pa ga penjete na viši, na svesni, nesvesni, znači on treba non stop, znači da svest, nesvest bukvalno bude jedno, znači ovaj non stop da osvetli ovu tamu, znači ono totalno kada svesni non stop baca svetlo tami, znači kad muškarac zaista radi prosvetljenje na ženu, znači da ima taj kapacitet i da je žena otvorena da primi to, tu vam se zove iluminacija čuvena, znači čuveno prosvetljenje. E sada kada to spustim iz tog ezoterijskog gornjeg trougla, kada spustimo u donji, onda spuštamo na ovo što danas pričamo koliko treba imati seksualnu vezu. Znači, po nekom nepisanom pravilu, ako spustimo sa tog svesnog, nesvesnog, našeg i muškog i ženskog, spustimo na donji, znači pošto je to jedna ravan, znači to bi trebalo non stop da je protočno, da oboje žele u istom trenutku, znači da je to, kako bi rekla, već umreženo, da ni jedan ne bi trebao da koči, recimo da muškarac nije u stanju da ima impotenciju ili neki problem, ne računamo stvarno fizičke probleme, nego više mentalne i stres i tako dalje i probleme modernih doba i ne računamo ženu, znači koja ne znam nije zalečila pretkinje, osjećaj krivice i ne može i ko zna šta sve nije zalečila oca u sebi i tako dalje, jer onda ne možete, vi ne možete da vodite ljubav ako je to dalje tamo projekcija oca i ako niste zalečili vezu, muškarac ne može da vodi ljubav kako treba isto ako on u ženi ako ima problem sa majkom pa onda sve to projektuje na ženi, on će više tražiti znači figuru ne znam punije žene, medicinske sestre, ona koja će da brine da svašta nešto, neće tražiti zaista ljubavnicu u krevetu i tako dalje, znači da ne dubimo i te teme, bit će vremena za sve. Znači, ako podignemo taj nivo donji, znači ono bukvalno susret ta dva, na taj gornji, znači seksualno nema pravila, znači nema ono kao 3 put nedelje antibiotike, ne znam, one lekove, jednostavno to toliko treba da je protočno, baš u nekoj onako, kako bi rekla, hippie utopiji u smislu da je to protočno, zato što ako vi nemate, jer to je samo u donjem delu seksualne energije, u gornjem je vaša svest i vaša sloboda,
oslobodili ste se programa, restrikcija, oslobodili ste se karme, oslobodili ste se i predaka koji su, ne znam, tamo možda i bili ubijeni ako su pokušali da imaju seks, neki su bili silovani, neki su ovo, neki su ostali, kako bi rekli, uskraćeni, pretkinje, preci, nebitno. Tako da kad vi to sve unutar sebe lepo očistite, onda je žena stalno otvorena za svog muškarca, generalno otvorena i vlažna, i obrnuto muškarac, znači kad god ima potrebu za tom svojom ženom, ona je nekako spremna za njega. I sad nije to nikakvo degradiranje žene ili šovinizam ili feminizam, jednostavno ja pričam ovde bazični postulat, kako bi rekla, ono najosnovniji koji jeste u prirodi svesnog, nesvesnog, odnosno ta dva principa muškog, ženskog. Eto, toliko o tome, o mojem nije promašena tema, imala sam i ovu, sad samo moram da nasnimim. YouTube kanal Spoznaje 369, zapratite, pišite, javljajte se, stavite like i vidimo se u sledećem snimku.